kada neko dođe u Beograd ili kada neko dođe u Srbiju, kada pogleda ove aspekte, može da zaključi u kakvoj državi živimo i kakvo je stanje u Srbiji. Što se tiče prosvetnih radnika, najteža situacija je, mislim, u obrazovanju. Zato smo prethodno, zadržat ću se samo na akcijama od 1. septembra, što je preduzela Unija sindikata i ono što smo preduzeli sa sva 4 sindikata. 1. septembra imali smo potpunu obustavu nastave. Ne samo zbog ovoga što sledi, znači ovo smanjenje plata u celom javnom sektoru, nego uopšte zbog stanja obrazovanja. Ne znam da li znate, prosječna plata u obrazovanju je 43.000. Posle ovog smanjenja, prosječna plata u obrazovanju, već smo primili prvi deo te plate, je 39.000. U obrazovanju radi preko 80% ljudi sa visokom stručnom spremom.